Dakle, nije, korigujte me, slobodno. Prosto nije bilo formalnih razgovora ni pregovora o zajedničkom nastupu, bilo je neformalnih kontakata sa Savom. Oni su radili neko svoje istraživanje, ne znam na kojoj bazi, ankete članstva ili kako već. I njihova procena je bila da će oni najviše doprineti time što će izaći samostalno, što će verovatno motivisati taj deo apstinenata, ili je prosto iza svega toga bila želja da se na prvim svojim izborima politički izmere, odmere, da vide gde su, kako stoje ili šta god. Ali prosto ne mogu da ulazim u tu vrstu motivacije. To dodatno neodgovorno, jer ovo nisu izbori, nije ovo olimpija, ovo nisu ovo olimpijski igre. Da je pa samo da vi važno učestvovati. Da, da, nego je slažem ovo je pitanje ali promene prosto vlasti. Ok, ali ja verujem da ili ste ga zvali ili ćete ga zvati ili šta Zvao god, ali sam, ne mogu da će doći, da. Da, prosto ne mogu da uđem u tuđu glavu, ja samo vidim. Kažem kako je to izgledalo to faktografski. Dobro. Faktografski. Ne mislim da je to nužno pogrešno, jer mi smo imali jednu vrstu neformalnog prećutnog opozicionog jedinstva i u decembru, kada smo nastupili kao koalicija Srbije protiv nasilja, dok smo sa druge strane imali koaliciju NADA, Novi DSS, POKS. Dakle, opet mi nismo bili na jednoj listi, ali se znalo od prvog dana, dakle, da su obe liste obavezali da nema nikakve saradnje sa SNS-om i da u slučaju da nam matematika to dozvoli da saberemo svoje glasove, odnosno svoje mandate i formiramo vlast u Beogradu ili bilo kojoj drugoj opštini u kojoj se to omogući, da ćemo to uraditi. To isto postoji danas. Dakle, tu apsolutno nikakve dileme nema. Mi možda možemo da imamo nepoznanice o tome kolika je realna snaga pokreta Kreni promeni, iz kojih razloga su oni birali takav modalitet učešća i sve ostalo, ali ne postoji nikakva dilema da ti ljudi neće sarađivati sa SNS-om i da gde god možemo, na svakoj opštini, u gradu ili bilo gde, da ćemo sarađivati zajedno, da ćemo raditi zajedno na kontroli izbora i svemu ostalom. Dakle, to nije sporno. Nema ono što je moja teza jeste da ste vi dobili ovaj broj glasova u decembru zato što ste nastupili na jednoj listi. Dakle, DSS ima svoj korpus glasača koji vas ne dodiruje, ali jedna lista je bila preduslov vašeg uspeha, što pokazuju i brojke. Na prethodnim izborima, mislim, Zeleno-levi front da je išao posebno, sada ste išli svi zajedno, Narodna stranka je izabrala suicidalni put, pa srećanin put, ali sada ni tog jedinstva nema. U principu je naš rezultat u Beogradu sada zbir rezultata tadašnje koalicije Ujedinjenje za pobedu Beograda, koalicije Zajedno, čini mi se, ne, kako su se zvali, Možemo. Moramo, ne, moramo, izvinjamo, možemo da u Zagrebu, da. Ćuta, Zelenović i Ne dajmo Beograd. I onog dela glasova koji je ostao, nažalost, ispod cenzusa na listi koju su vodili Tadić i Duško Vivašević. Dakle, to je praktično taj zbir, taj broj glasova koji su u tom momentu koncentrisao na toj jednoj listi. Pravljanje te jedne liste sigurno je u ogromnoj meri doprinalo takvom rezultatu koji je odličan rezultat, da se ne lažemo. Kasno smo to shvatili, ali to je impozantan rezultat u datim okolnostima. Ali ono što je bio ključni preduslov za koji, zbog čega i dalje gajim neku vrstu optimizma, jeste da je taj rezultat posledica stepena frustracije Beograđana vlašću Srpske napredne stranke. Dakle, to su ljudi koji su želeli, hteli, ja verujem da i danas hoće, da ne gledaju ni Aleksandra Šapića, ni SNS, kako dalje rovare po gradu Beogradu, i koji su u tom trenutku tražili najkredibilniju alternativu tom režimu, s obzirom na širinu koalicije, snagu, jačinu protesta koji su pre toga postali u Beogradu, u tom trenutku su je pronašli u našoj koaliciji Srbije protiv nasilja. Smatramo da je i dalje u ovom trenutku naša koalicija Biramo Beograd najjača koalicija u Beogradu. Na kraju krajeva je potpuno svejedno kako će se raspodeliti glasovi, da li će ići kod nas, Savu, ko će biti jači, ko će imati koliko potpuno nevažnih aspekta mandata i svega, i finansijski i politički, apsolutno. Dakle, ono što je važno jeste da li na kraju kada se saberemo Srpska napredna stranka može da formira vlast u Beogradu ili ne može, da li imamo neke oslobođene opštine ili ne. I prema tome se na kraju meri, to je na kraju merilo uspeha i neuspeha. Imate li mislim, to je politika.